ekonomskih tehničar, bila sam na takmičenju i statistike, ali sam u mnogo nastavničkih aktivnosti učestvovala u profesionalnim orijentacijama, u svim organizacijama za školu, sve što je trebalo, uvek sam bila tu, tako da valjda je zasluženo. Pa ovaj smer je pun novih stvari, tako da će mnoge nove informacije saznati i dobar je za život uči o životu, pošto je ekonomija u suštini i bitna za današnjicu. Ima posla s ekonomijom, tako da ću ja, na primjer, da nastavim verovatno i da studiram ekonomiju. Doduše, i medicina mi je u planu, pošto sam završila još jednu školu. Uporedu, vanredno sam završila medicinsku u Nišu. I sad ćemo da vidimo, dva prijemno ću da polažem sad za nekih nedelju dana, tako da vidjet ćemo.